Ćao, ima Devojke, znam sam spremila još jedan novogodišnji tutorial. U pitanju je ovaj Hello Eyes, neki Bordeaux, Rose Gold. Meni se sviđa, sviđa mi se zove Carmin, ali mi se sviđa i kako ide uz nude, tako da to ostavljam vama koji boje želite da ponesete. Ukoliko vas zanima kako dostignete ovaj izgled i napominjem da stvarno nije teško, nastavite da gradite. I krećemo koristit ću dve različite palete. Koristim Zoevinu Caramel Melange, ovu koju sam vam pokazivala poslednju, i koristim Anastasijinu Modern Renaissance. Zbog toga što koristim dve različite palete, da bi mi bilo jednostavnije, brže išle, ja ću samo raditi, pa ću vam ostaviti slike koje snimke koristim. Tako da može se desiti da sada pustim neku muziku, da prosto nemam šta da vam pričam, pa da brže završimo.